Dobroveče, hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Sada proslavljamo 30 godina, to je početak te jedne zanimljive dekade 90. koje se neki ovde, vidim, nisu ni rodili, a neki su možda sećaju kroz maglu, a neki od nas smo doživjeli neke formativne godine u ovoj dekadi i onda sad sa nekom distancom od između 20 i 30 godina se napravio jedan zanimljivi fenomen, da tako kažem, da su 90. realno možda najraskošnija i uspešnija dekada kada pričamo o svetu i kada je u pitanju popularna kultura, da tu neverovatni sadržaji, postoji na National Geographicu jedan odličan dokumentarac dekada koja nas je povezala, da se tehnološki svet neverovatno mnogo razvijao, u muzičkom smislu verovatno se svirala najbolja muzika i najviše uticaja muzike imala na ljude širom sveta. Na filmu se opet stvarale neke jako zanimljive stvari, od kompjuterski generisanih efekata do kompjuterski generisanih crtenih, to jest animiranih filmova. Britanija je kao sredinom 60-ih postala takozvano, ono što bi rekli, swinging London, i čini mi se da danas kada se čovečanstvo seća 90-ih mimo nas, da je to nešto što je svakako kraj 20. veka koji je obeležio vrhunac civilizacije i verovatno implodirao na početku 21. veka. Danas je potpuno druga priča, pogotovo i kod nas, i na kraju krajeva i u svetu, pored svega ovoga što se dešava i sa ovim što živimo u svakodnevicu, opet širom sveta, i čini mi se da prosto ta neka nada koja je 90-ih i tekako bila bitna još od rušenja Berlinskog zida, sada se, mi se čini, ide silaznom linijom, što ćemo pokazati, ili tako, sve ovo što se dešava. Problem naših 90-ih, takozvane distorzirane 90-te, je to što smo, bar mi koji smo, ajde da kažem, X-eri ili Generation X, i još stariji od nas, krenuli da glorifikuju 80-te kao apsolutnu dekadu kada je sve to što je trebalo da se desi, desilo i više nego što bi trebalo, od novog talasa pa do opet kraja 80-ih, da je u muzici se desilo sve što je trebalo da se desi, u kulturi, filmu, i da je to tek trebalo da se prelije na neke normalne 90-te, da smo mi ostali normalni. I zato mi se čini da je doprinos 90-ih kada je u pitanju popularna kultura kod nas, koja je naravno bila pod senkom svega toga što se dešavalo, a to je rat, nestašice, diskriminacija, onda sve to što se 60-ih izvojevalo, a to su neke emancipacije na nivou rase, pola, nacije i ostalih stvari, čini mi se da je sve to krenulo opet nepovratan put, ali smo dobili od samog početka rata 91. godine i jednu neverovatno jaku rock scenu koja je bila i tekako značajna, koja je prvi put u istoriji jugoslovenskog i srpskog rock'n'rolla bila direktno usmerena kao punk 70-ih u Britaniji na neprijatelja, da ga je otprilike pozicionirala, i imate onu priču mi protiv njih. Tako da, druga stvar što se, čini mi se, i taj rock'n'roll decentralizovao od Beograda i krenuo po nekim manjim mestima da se stvaraju neverovatno važni i bitni bendovi, i bolji od beogradskih bendova, od Bečeja, Vrbasa, Niša, Gornjeg Milanovca, i onda jednostavno opet u želji da nam te 80-te ostanu i dalje u lepom sećanju, čini mi smo se 90-te potiskivali, a i to što je 90-te potiskivali, a to što su 90-te donale, to je taj nesrećni, spomenut ću samo jednom, pošto nema svrhe da pričamo o tome, ta izvedenica Rambo Amadeusa Turbo Folk, i cela ta dance kultura i šta se izrodilo iz nje, i čini mi se da je takva muzika ostala svima mnogo više u sećanju nego
rock'n'roll koji je bio, recimo, od bendova koji su nastali na samom, možda čak i pre rata, recimo od Bjesova pa sve do i Kurvi, recimo, pa ne znam, do Kraju velikog prezira, Eve Brown i sličnih bendova, naravno Darkwood Dub, Playboy, koji su postali nešto što su 90. najviše se znaju po takvim bendovima i po tim albumima. Pošto je svrha ove tribine jednostavno osvrt na pre svega filmove prelomljene kroz popularnu kulturu, ja sam hteo pre nego što krenem u ozbiljnu priču sa našim gostom da promislim od nekoliko važnih filmova koji su se pojavili između 1989. i 2000. godine, koji novel na onaj način koriste ili su bitan deo popularne kulture, znači od 89. koju, nažalost, možemo da smatramo formalno kao deo 80-ih, ali svakako je 89. početak 90-ih iz razloga što se srušio Berlinski zid i što je Evropa postala potpuno drugačije mesto za život. Znači, tri jako zanimljiva reditelja, Vlada Slavica, Zoran Pezo i Goran Gajić, koji su snimili jedan, jel tako, film iz Omnibus iz tri dela, koji je pretpostavljam i danas ostao kultni film i koji je opet na neki način možda i eksplicirao ono što ja volim da kažem za 80-te, a to je teror manjine nad većinom, jer vi ste imali na dva ili neka tri kanala neverovatno mnogo, čak i nekomunitivnog rock'n'rolla u prime time-u, znači da ste vi mogli vidite Šarla Krobatu nekoliko puta nedeljno, ali niste mogli vidjeti Tomu Zdravkovića, tako da je suštinska muzika koju su slušala većina nekako dislocirana na nešto što se zvalo na Kalemegdanu po selo i gde su nekako kao da je sama država želela da dislocira ovaj deo jedne opet ogromne kulture. Imate i ono anegdotu kada je se sniman paket aranžman kada je urednik Jugotona, kada je Srđan Gojković, pevač električnog orgazma, rekao kako je ovo dobra ploča, prodat ćemo preko 100.000, na što je urednik Siniša Škarica Jugotona, ili tako, rekao, ne Gile, ti živiš u zemlji kuda živi 23 miliona seljaka, budi srećen ako prodaš 30.000. I paket aranžman se proda u 30.000, a ljudi vole da pričaju da su svi kupili paket aranžman u prvom tiražu, tako da u toj nekoj, verovatno, imaginaciji bi se prodao u pola miliona primjeraka. U svakom slučaju, kako je propao rock'n'roll, film koji je baš okupio ljude vezane za Novi talas, koji su napravili muziku, to su Dušan Kojić Koja, ali tako, Srđan Gojković spomenuti i Vlada Divljan, i da je jednostavno, ako je taj film toliko uspeo opet na nivou i Hrvatske i cele Jugoslavije, nekako su se ta i opet vrata saradnje koja je postojala konstantno među velikim gradovima, Ljubljana, Zagreb, Split, donekle Sarajevo, Novi Sad, da je to bilo nešto što je bilo sasvim prirodno i normalno tokom 80-ih, međutim, to se pokazalo da baš i nije. Darko Bajić je 90-te snimio jedan srednjoškolski filmski spektakl, spektakl Ironija, početni udarac gde su mladi Koja i mladi Bijela kao učenici. Tu sad se pojavio neki rad koji sumnja u ideale svojih roditelja i generacije koja je dovela do komunizma u Jugoslaviji, kako se sve to nekako pretočilo u neku dekadenciju. Znači, opet, jedna kritička misao koja se videla i krajem 80-ih, početkom 90-ih u filmovima koji nemaju veze s pop kulturom, kao što su Gluvi barut Bata Čengića ili Vreme čuda Gorana Paskaljevića, ali je ovde samim tim, kad kažete početni udarac, znači hajde da se suočimo sa gresima naših roditelja. Crni bombarder 92. godine, opet u režiji Darka Bajića, koji je bio neka verzija distopijske Srbije, što se ta distopija pokazala još gorom kasnije, posle premijere ovog filma, ali imamo jednu romansiranu biografiju Radija B92, koji je tad bio vrlo popularan
i zbog toga što se radi, događalo 9. marta, a i u načelu koliko je ovaj radio obeležio 90. godine. Mi nismo Anđeli, opet ne formalno popkulturna tema, ali svakako film koji je danas ostao jedan od najvažnijih, ne samo iz 90-ih, nego generalno, i jedan film koji ću morati da budem pežorativan prema njemu, koji se ironično opet zove Paket aranžman, koji je omnibus, koji su započeli karijeru reditelji koji su danas poprilično uspešni, Srdan Golubović, Dejan Zečević i Ivan Stefanović sa svojim pričama, od toga što su Dejan Zečević i Srdan Golubović koristili muziku filma grupe Babe i Inspektor Blaža, a Ivan Stefanović je doveo tada ne toliko afirmisane Darku Dab, koji su imali tek jedan album na kaseti. I trebalo bi da spomenem još film Do koske Bobana Skerlića i Srđa Anđelića, koji je bio jedan od najvažnijih voditelja radija B92, kao poznati kao Mjehur Ubica, rane Srđana Dragovića, i ovo nabrajanje bi završio mojim omiljenim filmom, ali ne iz 90-ih, koji je snimljen 2000-te, koji se zove Zemlja istine, ljubavi i slobode Milutina Petrovića, inače no budget film koji verovatno ljudi ni ne znaju da postoji, ali po meni predstavlja jedan od najvažnijih i najboljih filmova poslednjih 30 godina. Retrospektiva, znači 90-ih u kontekstu filmova, je jedna fusnota ovoga što ćemo mi razgovarati, a razgovarat ćemo o tome, što sam rekao, koliko je rock'n'roll bio 90-ih, mogu da kažem, jedino buntovan i najvažniji fenomen, i koji je imao te eksplicitne poruke kao što su bacam kamenje na sistem, čistit ćete ulice, proći će i njihovo i slično. Tako da, ovoga sada mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da pozovem svog gosta Gorana Marića, koji je 90-ih bio u bendu Bjesovi, i evo, to je Goran Marić, i sada ćemo pogledati jedan spot u kome se on pojavljuje iz trećeg albuma benda iz 98. 7. Da.
tobom ostanem i do tad za uvek s tobom, za uvek s tobom ostanem. Sad zanima prvo, onako, u mikrosmislu, kad vidiš ovako spot, ovaj spot, šta to sublimira to vreme i taj trenutak i taj dan i uopšte? Da, pa prvenstveno, očigledno je prvo, tad smo koristili kran koji je dovezan sa nekog snimanja filma Emira Kusturice, imali smo produkcijne mogućnosti, odnosno, firma koja je izdavala albume, znači nekada su izlazili CD-ovi koje su kuće finansirale i snimalo se mnogo sati, znači albumi su se snimali mnogo sati u dobrim studijima i mogao si da dovučeš bilo kakvu opremu, da dobiješ odakle god si hteo, znači sve produkcijne mogućnosti su mi bile na raspolaganju i svaka ideja koju smo hteli da ostvarimo, uspevali smo u to vreme da uradimo. Znači, prvo to mi pada na pamet, znači moment kao, sad zvuči kao da gledaš u nekom filmu, da ne znam, momci, jel tako, snimaju ploču, koja to, taj album nastaje mnogo duže, jer se on tokom snimanja menja i sve postaje skuplje i skuplje i u jednom trenutku postaje toliko veliki projekat da se pita da li će iko uopšte imati petlju da to otkupi, jer kasnije treba vratiti uloženi novac, napraviti promociju i sve ostalo. I to je onda, da, a to je uspelo tada da bude urađeno. Ovaj spot nekako, kažem, sublimacija 90-ih, kada pričamo o tome, se pojavili neki razni reditelji koji su počeli vizualno da razmišljaju mnogo raskošnije nego 80-ih, da su spotovi stvarno postavili mali filmovi, znači Ivan Šijak, Aleksandar Ilić, onda Oleg Jeklić. Opet mi se čini da i kada je to vreme postojala muzička televizija Srbije i da je opet rock and roll, bilo ga je, iako mi sad opet koliko je tih stvari kada prelamamo danas kao da je bio, da mu kažem, zabranjen, ali mi smo imali treći kanal na televiziji, tako, TV Politiku, Studio B, MTS, znači spotovi su se... Puno magazina koji su tretirali pop kulturu. Da, Ritam, Vreme zabave, X zabava i čini mi se da opet ne možemo da, kao što je ona priča sad, tek smo sad saznali nešto o Jasenovcu, tako sad ide slična priča, 90-ih se ništa toga nije moglo. Ali da li ti isto misliš da 90-ih se mnogo više moglo nego 80-ih, kad je u pitanju plasiranje to da je neko talentovan dođe i snimi ploču i ona pritom zvuči onako kako si ti želao kao autor, i to pritom dopre do tog broja ljudi? Da, jeste. I da dodam još tome i činjenicu da je širom Srbije, tada još nisu bili privatizovani domovi kulture, domovi omladine, domovi vojske, ne znam, tako dalje. Bili su na raspolaganju kreativnim ekipama iz tih lokalnih sredina,
koje su, zahvaljujući ANEM-u, mreži nezavisnih medija, tako, koja je promovisala svu rock scenu širom zemlje, tako da su svi, istog trenutka kad vi objavite album, znali su svi svuda. Znači, i već, ne znam, sutra zvone telefoni i zovu vas da idete, ne znam, bilo gde da svirate. Znači, to je, postojala je ta infrastruktura koja je zgromljena, bukvalno, posle 5. oktobra. Znači, koji su recidivi iz prošlog doba. Znači, jednostavno, kao cela ta priča negde, kao da je ugašena onom serijom koncerata koja je imala za cilj da podrži kampanju za opšti izlazak na izbore uoči tako tih velikih 24. septembra 2000. I tad su iskorišćeni sva ta energija i potencijal i sve to što se godinama gradilo, i onda posle toga je to sve bukvalno kao da je neko zavrnuo volijum. A se čini da su baš zato što su tako politički i antropološki bilo usmerene poput kulture u odnosu na vlast i na sistem, da mi se čini da je upravo 2000-te, kad je trebalo konačno da se to nekako spusti pršine, da se to prekinulo, i da sad jedan od argumenata velikih izdavača zašto više niko ne kupuje diskove rock muzičara, zato što je ta generacija koja je to bila toliko napeta tokom 90-ih, koja je istirala dolazak takozvane slobode, da više ih ne interesuo. Sad su bili usresređeni na porodicu, na život, na tako neke stvari. Tako da kao da smo te 90-te odsanjali, baveći se isključivo time da sklonimo to sve što se dešavalo. Da, pa to tako sada nekako može da se tumači, a međutim to je samo delimično odgovor na pitanje. Znači, definitivno došlo promene paradigme u tretmanu kulture, naročito popularne kulture. Znači, ta nova ekipa koja je došla posle tih promena, umesto da zapravo još pojača tu promenu paradigme, znači da dovede priču skroz na neke nove neispitane vode, ali tako i terene, u stvari gde bi mogli da se etablira tek neka nova, da kažem, savremena umetnost u Srbiji, oni su se povukli i onda svu onu ekipu koju su pre toga navodno prezirali, je li tako, kako si ti rekao, tu turbo folk provenijencije i tako dalje, istorili u prvi plan, aboliran je Pink, sve je bilo kao okej, a pogrešeni su, bukvalno za godinu dana su nestali svi časopisi i sve emisije, sve te koje si ti nabrojao, sve je nestalo. Znači, bukvalno cela infrastruktura je ugašena. U nekom opet razmišljenju da opet ne budemo toliko striktni da računamo dekadu kao dekadu, jer to nikako ne možemo. Meni je nekako početak ove naše priče s prvim albumom Bjesova, koji je snimljen u vreme kada se još ništa nije toliko naziralo, a da se sve završilo 2002. Albumom Život počinje u 30. Darku Daba, koji je nekako opet ironično rekao usud generacije, kao sad smo završili s ovim, hajde da počnemo da navratite svoje živote. Tako da, sticam okolnosti, nijedan album Darka Daba posle toga nije imao tu vrstu uticaja ni na koga, i konkretno na pop kulturu. E sad, moje pitanje, pošto nekako to smo nekim razgovorima, moja neka teza da je tvoj tadašnji bend nekako paradigma 90-ih, upravo zbog tog prvog albuma kad je snimljen, drugi koji je napravio, je li tako, od vas možda je najveći bend u tom trenutku u Srbiji, i treći koji je, kao što svi veliki bendovi su u potrazi za nekom velikom istinom, i nekako kad ste našli tu istinu, završili ste tu jednu priču, i to je možda i trebalo tako da ostane. Sad, pošto je to, opet smatramo da je to omeđeno tim 90-im, kako si ti od jednog tog pesnika iz neke provincije došao do da 5000 ljudi znaju tekstove svih tvojih pesma? Da, pa da, do duše, ja sam potičem iz grada, Gornji Milanovac je u pitanju, tamo su postojale nekada dečje novine, izdavačka kuća koja je izdavala mnogo stripova, i između ostalog i pop kulturni magazin Jukebox, kao što se sigurno sećaš. I onda sam ja još kao klinac imao tu privilegiju da dobijem zadatke, da radim intervjue sa, to jest ja sam uspio da se izborim za to, da dobijem zadatke da radim intervjue sa tadašnjim, da kažem, velikanima novotalasne scene u Srbiji. Pa sam tako radio
upoznao sam tada i Caneta i Koju i pričao s njima, družio se i tako dalje, objavili smo intervjue s njima i radili smo recenzije albuma i tako dalje. I tako da, ceo taj ulazak na popkulturnu scenu meni bio prirodan, da kažem, nisam imao nikakav neki ono, nemam neku naročitu priču u tom smislu, prosto imao sam sreću da sretna Zorana tog, kasnije smo postali kumovi, i on i ja smo zajedno bukvalno u nekom kućnim uslovima počeli da stvaramo neke naše pesme. Desilo se to slučajno da smo dobili između ostalog vrlo brzu priliku da nešto nastupimo KST-u, popunili smo neko veče koje nije bilo od naročeg interesovanja, a tako pa je ispalo da nismo imali čak ni predgrupu, ništa, eto kao prvi koncert pa kao naš, samo mi, nismo nikome predgrupa, što je neobično bilo, ali je valjda taj neki prvi dobar vibe te večeri nekako nas je uverio da će to da komunicira dobro sa, ohrabrio nas i da nastavimo dalje. To je bila već rana, neka 91. i tako dalje, onda je posle sve išlo nekim svojim tako. A pošto ste vi ne muzičari. Zoran i ja nismo muzičari, da. To je isto priča sa novim talasom, francuskim novim talasom, gde su Godard i Truffaut bili formalno neobrazovani filmski autori, ali su gledali filmove, znači gledali su tri filma dnevno u kinoteci, pisali filmske kritike i samim tim upijanjem svih tih uticaja postali validni autori nego neki, da kažem, bitni reditelji, ne samo francuski. Tako da nekako mi se čini da ste i vi kao konzumenti svega da. Toga... Da, u stvari mi smo htjeli da napravimo album kakvi je nama nedostajao, recimo, tako smo mi htjeli pravimo muziku kakva smo smatrali da nama nedostaje kao slušalcima. Da se nama to svidi, da mi to možemo pustimo i kao pijemo pivo i super. Da, da. Znaš, u stvari i da imaš kao tu neku hranu za glavu, jer nas je taj novi talas navikao na to da moraš da imaš temu za razmišljanje. Znači, nije nam bila muzika, ono, kao diž, ruke uvisi to, nego je uvek bila neka tema, znaš, i kao što dobro znaš i sam paket aranžmana koliko bio različit, sve te pesme su tako nešto razbacane, ali postoji neka koherentna sila u svemu tome, a naravno kasnije kroz ove solo albume i Charles Acrobat i Idola i Orgazme, tako da je počeo to da se razgranava u neku ozbiljniju priču i stvarao se taj neki zanimljivi, da kažem, intelektualno-emotivni ambijent u kome je bilo zanimljivo raditi. Sve te bendove koje sam nabrojao, jednostavno obeleženi tom dekadom i događajem u toj dekadi, mene zanima prvo tvoje neko mišljenje o ovim koji su se prelili u 90. Znači, Party Breakers, Disciplina Kičme, Električni Orgazam, koliko je to tebi ta faza tih bendova bila značajna i šta misliš kako su se oni i koliko su se snašli prelaskom u 90. Da, pa nekako ko je otišao do duše u Englesku, otišao je dosta rano, vrlo brzo. Party Breakers i znamo da su nešto uspešno nešto do polovine 90-ih bili vrlo relevantni i da kažem i stvaralački potentni i tako dalje, ali recimo da u stvari možda najzanimljiviji događaj koji sam ja prisustvovao kad je reč o koncertima domaćih bendova bio je promocija prvog albuma Party Breakersa u Domu omladine. To je bio neki januar 85. I njih sam samo gledao u Hitu meseca, tada popularne emisije na radio televiziji Beograd, gde ih je Tudica Marković najavila kao pesma 1000 godina, a Cane je nešto udario kao da. Kukom, ona, da, da, da. Kao, ja što vidi kao, znaš, pankeri, šta je sad ovo u Hitu meseca, gde su svi bili nešto nalickani, naštelovani, lepo našminkani i tako dalje. I onda su oni sad tu djelovali kao nešto veoma sveže i međutim tada u Domu omladine te večeri to je bilo kasnije tek kad sam čitao Morlijev tekst o koncertu Pistolsa u Manchesteru 77. Shvatio sam da mogu samo s tim da poredim u stvari jer su bili potpuno neobuzdani Breakersi bez bas gitare, znači da. Samo Ljuba Janto na gitarama i Manzanera bubanj i Cane koji je bio kao Johnny Lydon, mislim potpuno
kao da si gledao neke domaću varijantu Sex Pistolsa, ali ne kopiju Sex Pistolsa, da. ne, nego potpuno izvorno odatle baš, mislim, iz Grotla. Tako da, to je bilo snažno i to je bilo nešto drugačije inspirativno, da. Pritom je on nekoliko godina, 2-3 godine samo stariji od vas, tako? Pa da, nekoliko godina, da, jeste. I naravno Koje, naravno, ovaj, da. Njegovi albumi, znači prvi, drugi, treći, to je sve bilo fenomenalno. Ove, s njim je bilo i veliko zadovoljstvo razgovarati i za te intervjue i ovako privatno i kad smo se sretali na akademiji i tako dalje, uvek si imao šta da čuješ interesantno njega. Da. Apropo te energije koja je nastala u Novom talasu, koje toliko puta sad pričamo i opet da spomenem još koliko je to zamišljeno, ambiciozno da ova godina bude jedna obeležavanje, ali tako, Novog talasa na jugoslovenskom nivou, da bendovi iz Zagreba dolaze, kao i, ali tako, početkom 80-ih. Tu sad ima jedna, opet, zanimljiva priča da je, kada je električni orgazam nastao februaru, ali tako, 80-te, ako se ne varam, pošto su prošle godine trebalo da slave 40 godina, da je Gile toliko bio oduševljen što su krenuli s novim bendom, a napustili koncept hipnotisanog pileta, da je za jednu noć napisao Krokodili dolaze, vi i Konobar. I sad, čovjek koji je jedno od pet najnjegovih popularnijih pesama je čovjek otišao, mislim, sa svojih 18 godina. E sad, mene zanima sad, opet ta vaša generacija, to je naša generacija X koja da li imala tu vrstu protočnog bojlera i ambicije i talenta da to tako izgleda, a da pritom niste imali Sinišu Škaricu da vas toliko podržava. Da, inače anegdota je bila da smo imali jednog trgovačkog putnika koji je radio za Jugoton i mi smo mu dali demo, neki snimak sa 4 pesme koje je odneo Škarici u Zagreb i onda je on to čuo, a to je na našu nesreću bio avgust već 3 ili 4 meseca pre dolaska Tuđmana na vlast, ali je već je počela atmosfera da se menja u Hrvatskoj. Avgusta 90. je počela ova Balvan revolucija. Pa dobro, onda je to već, bio je septembar kad je on došao iz Zagreba i rekao je, njemu se dopalo, ali on sada neće moći ništa više iz Srbije da radi. Da. Kao što je kompilacija novih bendova gde su bili Euforija, Darko Dab i ne mogu sećati ko je treći bend, su izdali za zagrebačku firmu album kao Omnibus, kao paket aranžman, koji se zove Želim jahati do ekstaze, koja se nikad nije pojavila posle u Srbiji, i da ta opet sinergija Zagreba i Beograda je uvek, kako ja kažem, postojala i sad što se ovo desilo, to nema veze sa tim gradom. Da, interesantan je bio taj trenutak, u stvari, kada smo videli da sve počinje da se ruši, znači ta neka naša mini civilizacija jugoslovenska, jel? Počelo to sve da se ruši i počele su neke nakaze da se pojavljuju, znači u dnevnicima, po raznim emisijama, talk show-ima, tog vremena i tako dalje, i mi smo videli da stvari ne idu uopšte u dobrom pravcu, znači, jer ti, kao kad stvaraš, imaš potrebu da imaš, da se obratiš što većem auditorijumu i da komuniciraš, i bilo je izazove, mi smo pratili pre toga godinama i hrvatsku scenu i slovenačku scenu, i bilo je, nadali smo se tome da će imati prilike kao, eto, te generacije Novog talasa koji su išli u te posete, Zagreb, Beograd, tamo vamo, bilo je to interesantno, izazovno, znaš, i onda bili smo sujećeni, i ne samo u tome, naravno, nego smo... Pogotovo, opet, i bendovi iz Novog talasa koji su to osetili skoro čitavu dekadu, kako je tek njima bilo, jer njima najnormalnije bilo, upravo tako, na ljetu smo mjesec dana, onda sviramo u Pomiži na Visu i slične priče. Jeste. E sad, jedno od pitanja koje sam ostavio za kraj, isto me zanima, a nije kraj, ta kultura nostalgije, koja sad ne samo kod nas, ali u čitavom svetu traje poslednjih 10 godina vrlo intenzivno, kad pričamo o reizdanjima raznih albuma, ovde postoje ta reizdanja koja naravno nemaju gde da budu propraćena.
ti i tvoj bend, ali tako, ima dva reizdanja, jedno vinilno, CD vinilno i jedno opet CD. I sad, s druge strane, se pojavlja jedan paradoks koji, srećom, nema veze sa tvojim bendom, a to je kako se izdanja počivšeg B92 ne mogu da svi ti važni albumi ne mogu da dobiju, kako da kažem, tu vrstu reizdanja, a i ne mogu da se pojave u tom opsegu na Deezeru, Spotify i tako dalje. Tako da pričali smo za Party Breakers, koje smatram da Kiselo i slatko je jedan od, ako ne njihov najbolji album, koji više, naravno, sem na nekim sajtovima za velike novce mogu da se nađu, i kao opet skoro cela karijera Darko Daba, Playboya, Sunshine i ostalih koji su prosto sarađivali sa tim malim izdavačima. Sad, dva pitanja. Prvo je, kako je bilo sarađivati sa malim izdavačima, pošto su se pojavili baš tada, jer tad su bili, šta je bio sem BGP-a? Ništa, tako? Da, pa da, to je bila isto neobeležena teritorija. Dakle, tu ste imali, postojali su neverovatne razlike među njima u pristupima. Znači, ljudi koji su se u muziku razumeli zaista i bili fanovi muzike, i onda si mogao s njima da pričaš o koncepcijama, o konceptima uopšte, o bilo čemu. I oni koji su bili prosto trgovci, koji su nešto nabasali u taj svet i hteli da nešto okrenu pare i tako dalje. I do onih koji su hteli da operu neke novce, baveći se diskografijom. Tako da je to vrlo šareno iskustvo i nisam siguran da svako od tih izdavača nije pomalo bio i nešto od ove druge kategorije. Znači, kao Jezdo, prilike i da film. Naprimer, da, neko manje ili više sofisticiran, ali... Malo da bi si, svećam se Sorabija diska iz Niša, koji čovjek imao nevjerojatne ambicije, izdao Breakersima album uživo, Decu loših muzičara, to su se bile neka pakovanja, neke kutije, izdavao je Ritam čak, ja mislim, dva broja ili tri broja, i uvek su tu bile kao biće svega, šta odštampat ćemo, pa ne odštampaju, pa ne znam, ali na kraju velika većina tih stvari ipak izašla, ali smo navikli upravo ono što do tad nismo imali zbog sistema kakav je bio. To, čekanje, možda i ne bude, na kraju zaista ne bude, a opet, ko je bio veliki izdavač 90-ih? Da. Mislim, nije, ozbiljno pitam, ko je bio veliki izdavač? Da, pa ne znam, imao si tu par nekih zanimljivih kuća, ispostavilo se da iz neznam kog razloga naš izdavač trećeg albuma Metropolis nekako uspeo da opstane, ne znam, i dan danas postoje. Bio je jedno vreme kratko ITV Mellow Market, nešto, ali kasnije su nešto nestali. I to je to, uglavnom. Ovo ostalo je bilo, postojala na kuće Saše Gočanina, pokojnog Take It or Leave It, postojala je tako gomila nekih malih izdavača, ali da kažemo da, eto, uspio jedini Metropolis, ima i dan danas taj, se kada pogledaš njihov sajt, vidiš koji je to portfolio, tu ima dosta zanimljivih stvari iz 90-ih i tako. Pričamo o smrti pipačke kulture već 15 godina, da ljudima više nije važno toliko da, s druge strane, ne pretpostavljam, nego video sam dosta tih bendova koje sam spominjao, zaista postoje neki albumi, ne na tim streaming platformama, koje sad, na kraju krajeva, jedini način da se slušaju ta vrsta muzike. Zanima me kako si ti, kao opet konzument svega ovoga, se prilagodio u ovim godinama, da li si to, kako kažem, primetio tu smrt pipačke kulture, da li ti sad znači da imaš neke artefakte u ruci i da ih gledaš? Ja sam vrlo brzo se lišio te potrebe. U stvari, ja sam kao klinac bio veliki kolekcionar stripova i albuma, ploča, i onda sam nekoliko puta dolazio u faze kad sam imao po nekoliko hiljada. Da, da. Znači, nečega. I onda je to bilo, moja soba je bila tesna prosto, i onda bi mi se sve jednu trenutku smučilo i onda bi to nešto ili razdelio i rasprodao, ne znam šta sam sve radio. Pa onda mi posle bude žao, pa ponovo tako, i onda sam nekoliko takvih ciklusa prošao i u jednom trenutku sam osetio oslobođenje kad sam shvatio da sve to može tako komprimovano da bude negde na nekom disku i da ne moram da gledam te... Kad je MP3 se pojavio, onda si shvatio da to sve može... Da, a diskovi, kao što sam znaš, i oni su podložni uništenju i kvarenju. Meni sad neki diskovi, na primjer, već posle 10 godina ne funkcionišu, ne rade, tako da...
Mislim, pipačka kultura u pravom smislu za mene je trajala dok su postale long play ploče. Znači, kvalitet kartona, znači na kome je omot rađen, dramatično se razlikovao, ne znam, Jugotonovo izdanja od PGP-ovih. Jugoton je koristio mnogo lepši gladak karton, a PGP je koristio hrapavo onako i debele kartone. PGP je tek 90. Stavlja unutrašnje omote, pošto oni tako su imali samo kesicu i ploču, tako i šta ima da se trošimo na unutrašnje omote. Onda, ako se sećaš, Jugotonovu ploču si mogu da savijaš ovako, da i se ništa ne desi, da se savršeno vrati u obik, a PGP-ovu, ako bi malo jače, pukla bi. I svaka PGP-ova je bila debela, oko tri ploče Jugotona. I naravno, tehnologija snimanja zvuka. Samo su Jugotonove ploče zvučale pristojno. Mislim, PGP-ova ploča je zvučala gore nego današnje MP3. Da, bila je priča da je drugi album Stinga, Nothing Like a Sun, recimo, da je to neka 87. Svuda u svetu izašao kao dupli album. A pošto je kod nas to bila, valjda da je 50 minuta ograničenje, onda smo mi, onako srpski, rekli daj da mi to nabuđimo na jedan album, onda su Peca Popović bio urednik, rekli su Peco, čuće se lošije, ma neka, samo ti buđi. I onda smo mi, jednostavno, Jugoslavija bila jedina koja je imala tog Stinga na jednoj ploči, što je užasno raritetno posle postalo, jer smo ubuđili sve što treba, a s druge strane, i Srđan Šaper kad je pričao o remasteru odbrane, rekao slušajte na CD-u, jer to što smo mi sve te zvukove imali, to na ploči nije moglo da se sabije, da se kondenzuje kao što se kondenzuje. E sad, opet skačem s pitanja na pitanje, kako se tebi čini, pošto si svoju kolekciju ploča poklonio, ceo ovaj vinyl revival, prvo što misliš prema starijima koji su to ponovo počeli ili nastavili i šta misliš o mladima koji imaju 15-16 godina? Da, pa je ovako, znači ja sam mislio, kad je to krenuo taj revival albuma, mislio sam da to je sad već neko pomodarstvo, odnosno potpuno sam zaboravio to zadovoljstvo, kako izgleda. Dok nisam otišao kod jednog baš starijeg gospodina koji je inače bio član filharmonije, ali vodio računa uvek da ima neki super gramofon kod kući, neko odlično pojačalo i neke super zvučnike, i onda je izvukao album koji nisam čuo, ne znam, 20-30 godina, ne znam nija koliko, Led Zeppelin, treći onaj album njihov, i ništa, ćuto je, samo smeškao se, stavio na gramofon, stavio iglu, pustio, i mislim, kosmos se otvorio, znači, zaista se, neka nova dimenzija slušanja muzika, odnosno stara, moje telo se setilo u stvari, jer sam doživeo odmah taj fizički doživlje kao kad sam imao 20 godina i slušao na Bovers & Wilkins zvučnicima kod Zorana, kad smo otpanjivali po 150 vati, tako dalje. Sada smo malo bogatiji kao što je trebalo da budemo, onda bi sutradan verovatno odmah kupio i pojačilo i gramofon i sve to. Ali sad nemamo više ni te uslove, sad je neozbiljno da objašnjavam komšijama zašto moram da slušam glasnu muziku u ovim godinama. Ali tada nisam mnogo vodio računa o tome. Pre 10 godina, apropo tog puritizma, da nazvam, purizma muzičkog, Neil Young kao jedan od najvećih zagovornika dobrog zvuka je rekao da je vinyl revival u stvari fashion statement u smislu da to nije dobro, ali je meni zanimljivo što je on pre 10 godina pokušao kakvu takvu mini revoluciju muzici. Prvo napravio je onaj flak player koji se zvao Ponyo, recimo, ili Ponyo, već nije bitno, gde samo flak može da se učita i da to bude kakav takav dobar zvuk. Flak je nešto što je bolje od MP3-a, recimo, 10 puta. I toliko i veći. Da, a recimo da je CD koji je bio nezadovoljan sa 750 MB, on je svoju muziku izdavao i na nečemu što je super CD, to je na DVD-u, gde je snimljena muzika koja je još više raspakovana. Što opet nama koji imamo, ili bar mislimo da imamo prosječan, ne mogu kažem sluh, ali odnos prema tome kako jedan tako muzičar koji snima preko 50 godina zna šta je raspakovano, otpakovano i zapakovano, ali mi se opet čini da
je taj odnos svega ovoga što pričamo 90-ih završen u jednom ono, kontinuiranom ideji da taj CD ipak bude ono što je zamišljeno kao nešto najbolje i najadekvatnije za slušanje muzike i onda to eksplodira u MP3 revoluciji, znači jedno, kažem, samosvesno degradiranje zvuka da bi došao do toga i danas kad imamo jednu opet šizofrenu priču kad kažemo šta je dobar zvuk. E sad ti si lepo objasnio sa ovim gramofonom. Da, postojala u stvari ta, kako si lepo primetio, dok nisu izbili ratovi, do 90. nekako standard je bio dovoljno dobar da su svi ljudi koji si znao nekako imali neke solidne uređaje za slušanje muzike kod kući. I niko to nije, bar od ljudi koje sam ja poznavao i s kojima sam družio, takvih je bilo puno, znači niko to nije tako usput nešto tretirao muziku, kao nešto što čuješ samo recimo dok hodaš gradom ili tako nešto, dok nešto kuckaš na kompjuteru da ti svira, da ti pravi ambijent i tako, nego su se ljudi investirali u to i materijalno i vreme su investirali da to slušaju, pa sećaš se berzi ploča u skrcu, pa svega toga, znači postojala je ozbiljna kultura tako, slušanja muzike, promišljanja o celoj fenomenologiji slušanja muzike i doživljaja muzike i umetnosti kao takve. I onda naravno kad se prvo degradacija nastala, prvo siromaštvo, znači kad Srbija počela da ratuje tu po bivšoj Jugoslaviji, onda su zbog ratnih napora počeli ovde da plate spuštaju, inflacija je tako napravljena ogromna i onda ljudi su imali plate 2-3 marke i nisu mogli ništa da priušte sebi. I onda su dolazili ti diskovi iz Bugarske prvo, tako, i onda su ispred skrca si mogao da kupiš, ne znam, ono, kao za 2 marke 10 diskova, ne znam, nija, ono. I hvala Bogu da su postojali ti Bugari, jer samo je to bila kopča sa onim što se dešava u svetu, jer tako si mogao da ispratiš to sve. I naravno te neke emisije sjajne na radiju, na B92, na trećem kanalu Garažni geto i tako dalje, onda tada se treći kanal se završavao u ponoć i onda su puštali MTV recimo celu noć. Ako ne gledaš Palmu, onda gledaš... Jeste, i onda imaš recimo Alternative Nation, sećaš se tih emisija koje su išle, tada MTV još nije bio ovako, da kažem, komercijalan na 100 lejera, u 100 lejera kao danas, nego si imao, je li tako, dosta se, sećaš se kako su izgledali dodali MTV nagrada, ne znam, MTV nagrade dobija Smashing Pumpkins, Nirvana, Neil Young, ne znam, Pearl Jam. Sviraju Neil Young i Pearl Jam zajedno i rasture binu, mislim. Tako je, te stvari koje su danas nezamislive potpuno. Ja sad opet ne bih želeo da zvučim kao Matori Sedi, manijak koji smatra da je najbolja muzika bila u njegovo vreme, što jeste, ali s druge strane mi se čini da muzika više ne znači kao što je baš, mislim da 90. su poslednja dekada i kod nas i u svetu kada je muzika imala značenje, znači nivoe razumevanja, slušanja, te generacijske bendove, sad generacijski bendovi ne postoje i ne kažem da je to loše, nego smo jednostavno ušli u neku opet hibridnu ideju zabave, što je nedavno tako Vladika Jovan Ćulibrk lepo primetio da je upravo industrija zabave danas pojela značaj popularne kulture i da danas popularna kultura kao takva i ti ključni narativi kao što su pre svega rock'n'roll i više i ne postoje. Pa da, slažem se. Da li ti misliš da je to uobičajena, kako da kažem, ono ciklično kretanje ili misliš da ne treba tražiti, da će se ikad pojaviti nešto kao što se recimo punk odnosi u odnosu na pionirski rock'n'roll opet sredine 50-ih, pa za 20 godina se pojavio opet pionirski, gitarski, tako, bendovi. Ako pričamo baš samo o popularnoj kulturi, mislim da je gotovo sa tim nekim opštim pokretima, mislim, masovnim pokretima. Mislim da je individualizam odneo pobedu, definitivno, znači u svakom pogledu, što uopšte ne mora da bude loše, tako. Od nekoliko velikih narativa sad svako stvara zapravo svoj neki narativ. Znači, s jedne strane komunikacija je olakšana zato što imamo milion medija za prenos poruka,
S druge strane, samo je pitanje da li je ono što ti hoćeš da preneseš relevantno više bilo kome drugom osim tebi. Mislim, kako kažem, sad nije uopšte više, kao da ne postoje više kodovi koje smo svi u stanju da prepoznajemo, da. Bez obzira i na generacije i na sve to, nego prosto je kao da stvarajući tražimo nove kodove i napipavamo šta je ono kako bismo u buduće mogli da komuniciramo, kao umetnici, ili kao konzumenti kulture uopšte. Znači, to je sada neko otvoreno pitanje, mislim, uopšte i u svetu i kod nas. Jasno. To ćemo tek da vidimo šta će se tu dešavati. Imam poslednje dva pitanja. Prvo je od ovih filmova koje sam nabrojao, je li ima neki da tebi nešto značio? Pa, iskreno, da. Pa da vidimo ovako, kako proper rock and roll, on je zabavan i interesantan na više načina, dobar je jer je sumirao neke raznorazne trendove tog vremena i preokupacije i tako dalje, pametno napravljene su sve tri epizode, super su glumci, odlična muzika, sve super, nema šta da se zameri, taj film stoji prosto, evo, pustiš ga i danas, kao, mislim da to može svako da razume. Od ovog ostalog, mi nismo anđeli, će uvek moći da se gleda, tako to je Crni bombarder. Crni bombarder sam uvek nekako ja, znaš, možda neko će mi zameriti, ali ja sam to gledao kao neka fake revolucija, kao nešto... Slažem se. Glumimo da smo revolucionarni, i to je još bilo podržano sa vrha, da kažemo, kulturnog establishmenta tog vremena. Dragan Ilić kad je gostovao kod Ivana Ivanovića, sad je to vreme bio Billy Idol, držao koncert. I sad Ivan Ivanović pita ga kao Billy Idol, i on kaže, moj generaciji Billy Idol uvijek bio fake, kao. I upravo to je, kako se je Crni bombarder, bar i meni se ličilo kao fake. Jeste. I moram da priznam, nažalost, nisam imao prilike da vidim Milutinov film i volio bih da to uradim što pre. Ako možeš mi pomogneš u to, bit ću ti zahvalan. Ako možemo da nađemo negde Milutinov film da vidimo. Koji? Zemlja. Aha, imam, da, nikakav to. E, to, odlično. Da, tako da, ajde kažemo kako je proper rock and roll možda definitivno kao najbolji film. Da. I poslednje pitanje, to je, da li imaš svoje omiljene albume 90-ih? Da. Koje bi na kraju značajne stvari izdvojio, mi nismo eto spomenuli koliko je značajan taj hip-hop i koliko je hibridni hip-hop, kao što su svirali Sunshine, izuzetno važan. Da, pa da, oni su meni bili super, da, Darko da, uvek, znači, meni su svi Kristali dopadali jako, zatim i ta vojvođanska scena, i sve to meni bilo interesantno. Bendovi iz Šapca, recimo, su mi bili zanimljivi, Nišlije, znači imali smo tad priliku da ih sve vidimo, Džukile, ne znam, i Subotice, znaš, bilo je šareno, bilo je jako interesantno, znači sretali smo se po nekim raznim festivalima, u halama sportova, ovde, onde, i uvek je bilo interesantno kako ima sad tu nekih različitih koncepata u svemu tome, i bilo je šareno i bilo je zanimljivo upravo zbog toga, obojeni program, do duše, isto tako. Meni je žao, recimo, moj omiljeni bar vojvođanski album 90-ih je Brazde, to je drugi album Velikog prezira, koji je, opet, zbog tih stvari autorskih prava, teško da, ali eto, kažem, postoji streaming servis. Ja bih se sad okrenuo mnogobrojnoj publici i htio sam da pitam da li možda publika ima neko pitanje za našeg gosta. Ili domaćin. Ili za domaćina. Ili za domaćina. Dobro, evo sad kažem poslednje pitanje, a to je opet da se vratimo na tu kulturu nostalgije, pošto sad razne te kulture, kulture sećanja, kulture svega, da li misliš da upravo i ove mlade ljude može da zanima i
sve to što se 90, pošto sad treba da se to definitivno sistematizuje, a pošto smo mi zemlja koja apsolutno nema najvažnije stvari gde smo bili, nema značajno sistematizovano sve te fenomene od crnog talasa preko novog talasa, pa preko muzike 90-ih, sve to nekako rascepkano. Jednostavno, da li, pošto ono malo mladih koji danas sviraju, danas sam prošli put spomenuo Haligali generaciju, to je ta kompilacija dece, to je, izvinjam se, mladih koji imaju to srednje 20-ti sviraju punk, to je jako, jako dobro i zanimljivo. Koliko misliš da je u odnosu na 80-te i 2000-te, koliko su 90-te važne? Ja bih smeo stvarno, ne mogu kažem da uđem u fight, ali recimo 100 evra, da su 90-te najznačajnije rock'n'roll dekada u istoriji našeg rock'n'rolla. Pa, s obzirom na to da je daleko tada bilo najviše bendova, prvo, infrastruktura i treća energija, znači energija koja nije dosegnuta još uvek do danas, ta intenzitet postoji u nekim bendovima danas, postoji ta intenzitet. Da. Ali tada smo imali realan bes, kako se zove, bili smo mnogo ljuti na tadašnji sistem. Jeste bili besni, besni ste bili nego... Pa, da, mi smo bili strašno besni. Ne kažem bjesni, da, ali da, dobro. Okay. Da, Milošević i ta ekipa, to je bila mržnja, da. I opet, jedna stvar koju verovatno mladi ne shvataju, da sam ja kao konzument muzike godišnje uspeo da preslušam novih 14 do 20 diskova i uspeo sam da imam odnos i stav prema svakom i da se emotivno vežem za sve te. A danas, pošto opet antropološki, nikad neću biti spreman da imam sad, danas je slušao 4 albuma koje su mi bitne sutra, koje bih volao da preslušam sutra 4 i preko sutra još 4 i onda jednostavno nećeš ni jedan preslušati, evo bar u nekoj komunikaciji kao eto, izašao je novi sveši punkis, kao pa treba da preslušaš, pa kao ne treba, da, je važno, da, se potpuno da, ne da. Da li se neko okuražio možda... Dobro, ja bih svakako se zahvalio mnogo našem gostu i nekako mi je, kažem, hvala što je neko ko je veteran iz tih 90-ih objasnio nešto što bih volao da se u sledećih nekoliko godina desi, da se te 90-te zaista ostanu, to je ne da ostanu, nego da postanu i da se vidljive, ako ništa drugo, jer čini mi se da sad više nije bitno da su 90-te vidljive, nego više ništa nije vidljivo u tom smislu. Da. Hvala, Gorane. Hvala vama na prisustvu. Nastavljamo u aprilu.